Jel si tu? Ko je sljedeći takmičar? Česa je sljedeći takmičar. Bože, ok, djelić gospode. jedan, od jedinica, za zbog Moj ovoga. jedan, ne možeš tako da odeš. A kako treba da ode? Trebao je da kaže izvini, ja mislim da mi ne možemo da funkcionišemo zajedno. I to je to. Aha, da ima malo respekta. Da ima respekta, da. Ok, evo ga Česa, ajde vidimo sa njim, da li hoće da se javi taman, a za to vreme možeš da nam kažeš. Od njih trojice kao, realno Guh je sada Da, najbolji Guh je ocenu najbolji, dobio. da. Guh je dobio najbolji. On je bio bukvalno najfiniji. Mica. Mica. Ali žene uglavnom vole bad guys. A ja ne volim bad guys. Aha, ti voliš da su dobri prema tebi i da te poštuju sa respektom. Tako je. Dobro. Ja sam za sad okej, ali Da. Kao, realno respekt. Da, jeste. Samo ne mogu da otvorim ovo vino, to je malo smora, ali kao jebi ga, ono, za sad I bit će dalje bolje. ne možemo. Halo. Evo ga Česa. Dobar dan. Česo, jesi spreman? Nisam. Upali kameru samo. Tačno. Ok. Kako nisam spreman? Okej, ti si uzem pašu. Može? Jel okej ovo? Okej. Ok. Ja sam Armin. Dolazim, ovo je moj prvi dejt. Kako se zoveš, majmun? Armin. A ja nisam znao da se ti zoveš Armin. Da. Ovo je moj prvi dejt, u životu, okej? Dobro. Tako da prije svega malo da se opustimo, da li si slučajno za berbu 1859-a, jednu čašu čisto da se opustimo malo. Ja jesam. Dobro. Brat je izvukao vino. Promešao. Ok. Prije svega mene uopće Instagram ne zanima. Dobro. Zato što ja gledam samo personality, jel? Čekaj, imam ja pitanje, time out. Možeš da nam pokažeš šta nosiš dole? Ne mogu. Ne mogu. Uglavnom, zanima me prvo koji si faks završila. To me zanima. Koji šta? Šta? Koji si faks završila? Pa idem trenutno na fakultet, nisam završila. A ideš? Pa mi imamo istu godinu. Stvarno, koji si ti godištac? 2002. I ja isto. To je dobro. To je dobro. Ovako, zanima me šta tebi ne bi bilo okej, prvi dejt, ja da ti izvedem. Mislim, šta ti ne bi bilo okej da ti izvedem. Odnosno, hoću reći, šta tebi ne bi pasalo da te ne izvedem. Odnosno, da ti izvedem gdje bi ti pasala. Okej? Jel me pitaš gde ne bi voljela ili gde bi? Da. To je isto, da. To je isto. Voljela bih da izađemo negde na neko normalno mjesto kao što je kafić ili restoran, a ne bih voljela... Restoran. Da, a ne bih voljela... Kod Brajlovića, na primjer, jel tako? Okej, kod Brajlovića, okej. Dobro, zanima me na koji faks ideš? Na pravni. Ekstra. Mislim, ja sam presličan faks, zato što sam položio sve nade u stream i kriptovalutu. Ali mislim da je to puno korisnije nego faks. Mislim da sam tek kasnije krenut na faks. Brate, ona treba da streamuje isto, jel tako? Da, treba da streamuje, definitivno. Mada opet, mene ne zanima Instagram. Dobro. Inače, pa ja znam, pa evo, kako si ti ovako? Nemam pojma šta da te pitam, jer mi prvi dejt, imaš ti nešto mene da pitaš ovako? Pa da te pitam odakle si prvo? Iz Sarajeva. Kako je rekao Poros? Pa jel dolaziš ti nekad ovde u Beograd i to? Da, dolazim. Inače, ja sam veoma talentovan Crtač. Da. Slikam aktore. Šta crtaš? Aktore. Šta je to? To ti je, kad se ženska skine, ja slikam. Aha, a mora da bude full gola? Da, ali to je normalno na našem poslu. Mene zanima, da li bi ti slučajno dopustila to? Mislim, to je sve strogo poslovno. Ne, zato što... Ne, nisam nikad razmišljala o tome, ali sad kad me pitaš tako na bum, ne. Ali vino, kamin i ja ovako slikam, ti poziraš to? Ne? Ne. Ne! A to je romantično. A to je poslovno. To je strogo poslovno. Pa nikad nisam čula za tebe, znaš, nisam upoznata sa tvojim radom. Jel imaš da pokažeš neke radove? Da. Pa nemam trenutno. Mislim, imam. Eto, znači ti si... Imam. A
ne vidi se. Kad si to crtao? Ovo sam, oca sliku, davno. Davno. Znači ne baviš se tim aktovima. Kako se ne bavim? Pa slikao si oca, gde su drugi radovi? Aha, pa aktovi su tamo gdje trebaju da budu, mislim. Gde je to? U ormaru? Kako gdje? U ormaru? Da, ja mislim da on poštuje privatnost drugi deo. Ne smijem ti ja pokazivati sad ono. Znam se tebe ja da nekom pokažem. Pa nego zašto radimo onda taj akt da ti gledaš sam posle? Aha, ti voliš da vide to ljudi. Ne, nego pitam, pa zašto bi radio? Ti trebaš da vidiš kako ja zapravo u svojoj perspektivi predstavljam tvoje obline, razumiješ? A nisam ja zainteresovana za to, veruj mi. Dobro. Igraš tenisa? Šta je li igram? Tenis? Ne. Ne igraš. Igraš li igrice? Ne igraš. Ne. Igraš slagalicu? Dobro. Da, igram samo slagalicu. Slagalicu, ekstra. Da li koji ti najbolji predmet ide ovako na faksu? To me zanima. Pa mislim, položila sam par ispita šta kao koji predmet. Pa koji ti najbolje ide kad bi ti neko pitao, šta ti najbolje ide u životu? Evo, kad ja tebe pitam sad, šta tebi najbolje ide u životu? Čime se ti prvo bavila? Da ti neko sad podudi posao iz snova, koji bi to posao bio? Da bude motel. Model? Model. Okej. A zašto misliš da je to posao iz snova? Pa, zato što uživam u slikanju, jednostavno to je ono što me čini. A vidiš, pa ti bi modelirala meni dok te ja slikam. Da, ali... Ti bi uživala ujedno, a ja bi uživala. Pa to je dobitna kombinacija, definitivno. Možda i ne, a? Ne, nije, pa ne. Ništa? Ne bih htjela bude model za jednu osobu, ja hoću bude model, razumeš? A da više osoba? Ne za više, nego... I uopšte nisam da za vezi. Ne kontam. Ni ja isto. Bukvalno, baš si konfuzan, znaš. Konfuzan? Dobro, sviđam se rečnik što je veoma širok rečnik. Pa ne znam, imaš ti još nešto mene da pitaš? Pitala sam me samo kako se zovem. Pa ne stižem. To me zainteresovano. Pa zato što toliko dugo pričaš o tom crtanju, a ja sam rekla da nisam zainteresovana. Dobro, evo nisam, ja ne moram, ja imam više vještina. Dobro. Okay. Koje su to veštine, da čujem? Vještine? Mogu dosta pričati, Dobro. Mogu brzo plivam, definitivno. I brzo trčim. Aha. A dobro, a reci mi, jel voliš životinje? To je baš bitno. Volim, ima mačka kao kućnog ljubimca. Je li to okej? Da, to je dobro. Daj mačka, donesi, pokaži mačku. Da, obavezno. Jel blizu negdje? Nije blizu iskreno, ali ima 100%. To je sada veliki plus. Volim životinje, pogotovo mačke. Mačke su nekako kontam da su puno bolje od pasa, zato što mačke imaju tu neku osobinu, razumije? Koju? Ne daju na sebe mačke. Kontaš, mnogo bolja osobina nego psi. Dobro. A psi daju na sebe? Pitaš. Pa koja ti je bila najduža veza i to, jel si neku devojku baš voleo? Da. Pa koji da čujem kako je to išlo? Aha, koje? To je išlo ovako. Znači, mi smo se upoznali, Ona isto voljela mačke. Dobro. Ali kako se zove... Samo da sjetim šta je ona bila, samo sekunda. I prekinuli smo, to je to. Mislim, ja ću ti iskreno rečeno, ja sam više kao tip koji će više biti na kompjuteru, ali ne gubim uzaludno vrijeme na kompjuteru. Mnogo sam, načitan. I privlače mi načitane djevojke. Možeš mi reći neke knjige koje si ti, pročitala? Bravo! Može. Pa čitala sam u srednjoj školi šta je moralo da se čita. Ježeva kućica je to. Ne, čitala sam Ivo Andrić na Drini Ćuprija, na primjer.
Ivo Andrić na Drini Čuprija. Dobra poezija. Okej. Još nešto? Pa ne znam, ovako u slobodno vrijeme sam čitala malo neke psihološke knjige, znaš. To. Psihološke knjige i filmove. Kakve filmove voliš? Da li voliš da gledaš filmove? Pa ne, gledam samo serije. Samo serije. Sad ga je slomila. Tad si ga slomila, da. Ali okej, ja ću se mimikrirati zapravo tebi, ja ću se prilagođavati tebi. Da li više voliš kad se prilagođavaš ti o nekome ili neko tebi? Pa ne znam, uvijek volim da svako od nas se prilagodi, znaš. Ako je. Da, Jednosmjerna prilagođavanja. Odnosno... Kako misliš jednosmjerna? Odnosno dvosmer. Dvosmjerna, da. Da. Dobro, pa ne znam, bilo nam je lijepo iskreno. Da li imaš još nešto da pitaš ili? Ne. Mislim, ništa više. Da, ništa više. Nije se tebi svidjela, a? Pa... Od 1 do 10, koju ocenu ćeš mu dati? Od 1 do 10, 6. 6? Gori od guha, imao je odličnu priču. Imao je, ali nekako nemam pojma. Ne znam, malo, samo se osjećam malo čudno na ovom dejtu. Jel ima taj neki čudan vibe? Da, ima neki čudan vibe. Kao creepy. Pa kao da je onako malo neprijatan lik. Pa malo, znaš, sa guhom sam se osjećala onako prijatnije, nemam pojma. Ali ja sve o tebi znam. A ovo nije neprijatno. Kako znaš sve o njoj, brate? Odak? Ja sam stalker. Znači, creepy vibes, veliki. Ali lik je u Sarajevu, nikad ga nećeš vidjeti. Realno, šta te vidi? Jel bi došao zbog nje u BG? Bi čak i dalje od BG-a. Čak bi u Čačak došao, da si u Čačku, ja bi u Čačak došao. Dobro, Česu, u redu je. Hvala ti. Hvala, ništa. Hvala ti. Slušaj, ona sada bira dalje sljedeći krug, tako da jedan ispada i vidjet ćemo sad ko ispada, okej? Pa ti ne znaš šta sam spremio u sljedećem krugu, vidjet ću. Ajde, sad ćemo da vidimo ko ispada dalje. Hvala svima. Ajde, vidimo se. Hvala ti, pozdrav.